Dobro večer svima. Šta sam ona hteo da kažem? Evo, šta je ovo? Šta je za ovaj telefon? Nazad, bre! Vrati se! Namamo, bre! Evo, smiri se! Da li je ovo moguće? Sad ću da se smirim. Mene zesiš. Tako, budi miran. Ovo mobilni telefon, ovo. I gde sam sad stao? Ništa, zaboravio sam. Kao film.